prođe sve... Dobro, on ima 58 godina. Pa je mlad čovek. Ne odobri. Ne odobri. Mora da idu, ovi ljudi mora da idu da rade u Italiji. A tebi Keva nije bila u domu? Ne. Bila je samo 3 meseca kad sam bila u Australiju. Šta si radila tamo? Pa, tela sam dine za Australiju da... Da se preselite, ono, svih, da. To. I? Pa, ništa od toga. Nije ti se svidjelo tamo? Ma nije, nisam mogla sedim neke papire. I ovaj... Ja ga čuvala. Dobro. Majka nije tela da uđe u njegovu sobu. Bio zajeban deda do jaja. I mene prihvatio. I mislim, šta sam ja isto za tih 2 meseca idi, bre. Šta si preživjela? Pa, kakvi su stari ljudi neki? Nisu svi, ne kažem ja. Ali stari ljudi... Onda je moja baba zlato, jebate. Kad pogledaš, moja baba jeste isto ko luda ko struja. Ali, brate, nije... Nije alava i to. Ona je bila zajebana, bre, do jaja, bre. Šta je tebi, Bora? Ko? Pa Bora, bre.